U nedelju 24. marta će se na Gradskom trgu održati koncert za Malo Goge. Još jednom pokazat ćemo da nije teško biti human. Udruženje građana Fabrika u nedelju 24. marta organizuje koncert za Malo Gogija sa početkom u 19 časova na Gradskom trgu. Moji, a i vaši današnji gosti su Marko Veljković i Aleksandra Jovanović, Ogijeva mama. Marko, dobar dan i dobro nam došli. Dobar dan. Ja sam Marko Veljković, predsjednik Udruženja građana Fabrika. Rešili smo da organizujemo humanitarni koncert za našeg malog sugrađanina, Ognjena Jovanovića, i to će se desiti, kao što ste vi rekli, u nedelju 24. marta od 19 časova na Gradskom trgu u Petrovcu. Na koncertu će nastupiti dva lokalna rock benda, to je Sexy Rock i Medovuk i Sandokan. Pred i posle nastupa sviračkih bit će DJ-evi koji će da puštaju muziku, opet, kao što sam rekao, pre i posle sviračkih nastupa, i imamo jednu interesantnu stvar, a to su maskote Požarevac, koje će doći sa dve maskote, to su Sunđer Bob i Patrolne Šape, mislim da smo se tako dogovorili, da za te naše mališane, koje to učimo od malih nogu, da budu humani i da vide kako to izgleda humanost na delu, spremili smo eto takav jedan događaj i za njih, da njima ulepšamo taj dan. Sve naravno sa idejom da se prikupi što više sredstava, bit će kutija, pa pozivam sve ljude dobre volje da u kutiju ubaci svako koliko može sredstava. Mi ćemo, pošto smo poznati kao udruženje po tome da uvek za uzvrat dajemo tu neku povratnu reakciju u vidu bedža, pa bit će i ovaj put ti bedževi sa natpisom Human, bit će kolača koje spremaju devojke iz Udruženja građana Fabrika i bit će balona. Ranije je bilo da je minimalna cena bedža 100 dinara, to tako ružno zvuči, nije to cena bedža, to je kao za minimalnu donaciju 100 dinara dobijete bedž, ne. Bedž može da uzme svako, dobit će svako, donacija može da bude 10, 15, 20 dinara, 50, 100, 1000, ukoliko je ko u mogućnosti, naravno, a opet kažem sve sa jednom glavnom idejom da, eto, ako možemo, prikupimo što više sredstava. Nažalost, došli smo u tu situaciju da moramo na ovakav način da prikupljamo novac za lečenje naše dece. Sa nama je danas u studiju i Aleksandra Ogijeva mama. Aleksandra, dobar dan. Dobar dan. Kako je trenutno zdravstveno stanje Ogijevo? Ognjen se operisao pre dve nedelje kod rukskih lekara. Operacija je prošla vrlo uspešno. Sada prestoji oporavak u trajanju od 4 nedelje. Posle toga slede intenzivne rehabilitacije. Kako je Ogi podneo sve to? Pa dobro je podneo operaciju, jednim dijelom zato što je mali, pa lakše podnosi i bol i anesteziju i sve. Doktori su vrlo zadovoljni. Predstoje rehabilitacije, od toga zavisi kako ćemo izvući maksimum iz operacije. Sve zavisi od vežbi, što više vežbi bude imao, naravno biće u boljem stanju. Drastično je bolje nego što je bilo do sada, ali puno rada još treba i truda da bi Ognjen, nadamo se, jednog dana prohodao i hodao svojim drugarima. Znamo da Ognjen ide u vrtić, da li mu sada taj postoperativni oporavak lakše pada sa drugarima u vrtiću? Da, Ognjen je krenuo pre par dana u vrtić, vrlo je srećan, voli sa drugarima, samim tim lakše podnosi ovu situaciju jer je ipak non stop sa mnom, baš mu prije društvo, uskoro će krenuti i da vežba, ide kod logopeda, defektologa, sve po redu što je potrebno, ali uz drugare sve lakše podnosi. I lepo su ga prihvatili. I šta je sve Ogi još potrebno od medikamenata, od medicinskih pomagala za njegov oporavak? Pa Ognjen trenutno ide na rehabilitaciju, nosi pomagala za kukove, nosi ortoze za noge da bi mogao bolje da stoji, nosi ortopedske cipele, sve to vrlo brzo preraste, nešto može preko socijalnog, većina stvari ne, snalazimo se kako znamo i umemo da mu to priuštimo, kako bude rastao, verovatno će trebati još neke ortopedske operacije jer se stanje tela naravno pogoršava jer on je hoda, pa treba će sigurno još nešto. Za sada smo obavili ovu operaciju, ona se ponavlja 4 do 5 puta u zavisnosti od stanja do 16. godine, kako dete raste do puberteta. Nadamo se će mu trebati što manje intervencija, ali neke, nažalost, nećemo moći da izbegnemo, morat ćemo da odradimo. Koliko zaista koštaju takve neke intervencije? Vrlo koštaju, recimo jedna operacija košta 3000 eura i to je jedna od najjeftinijih koja je do sada urađena, svaka sledeća
je tu negde minimum, ako ne i više. Za sada nemamo tačnu cenu jer još uvek mali nije mu potrebno, ali sve zavisi od njegovog stanja, u kakvom će stanju biti tog trenutka, pa da li će imati operacije. Operacije većina se, nažalost, ne radi u Srbiji, rade se privatno, u inostranstvu i mi nismo u mogućnosti da sve to ispratimo sami, zato nam je potrebna pomoć. Kakve su prognoze lekara za malog? Prognoze su, operisan je kod turskih lekara pre godinu i dva meseca, dobio je prognoze, on već posle 6 meseci je rečeno nam je da je jedan stepenik prevazišao prognoze zahvaljujući vežbama i da baš bukvalno tim rečima, koliko mi budemo vežbali s njim, toliko će on napredovati u daljem lečenju, da je majka general, a on vojnik i da mora da vežba i da od toga sve zavisi, da te operacije nažalost ne osiguravaju njemu hod, nego samo pomažu da mi dođemo do toga. Oni su vrlo zadovoljni, nadamo se da će, ima potencijal da dođe do tog hoda, ali ako ne bude vežbao, toga neće ni biti. Nadamo se da će, on sarađuje, lepo vežba jer je porastao, sad zna, rehabilitaciju su u trajanju 4 sata dnevno, fizikalne terapije samo, plus ima terapeuta koji radi vežbu u vodi, što je vrlo neophodno zbog cerebralne paralize, ima konje jaše, terapijske, ima vežbe na konju, ne znam koliko su ljudi upućeni, životinje, pogotovo konji, mnogo prijaju za razno razne bolesti, a pogotovo za cerebralnu paralizu, jer je konjska temperatura pola stepena niža od ljudske i umiruje mi mozak i nerve i sve, i imaju bolje držanje na konju sve, ima logopedske tretmane, ognjen govori, ali nedovoljno za svoj uzrast, ima defektološke tretmane, ima radne terapije i sve to u trajanju od 8 časova dnevno, što je nažalost vrlo skupo, ali vrlo učinkovito. I zato moramo da nastavimo s tim kako znamo i umemo, da izvučemo maksimum iz ognjena. Rekli ste da Ogi ima terapeute. Koliko to u stvari vas košta? Koliko je novca potrebno da biste vi mogli ognjenu da priuštite sve to? Pa otprilike cena terapija koja ognjen ima je nekih 2300 do 500 eura mesečno, ali nažalost njemu mesec jedan ništa ne znači, nego mora konstantno godinama da ima vežbe. Mi tu nismo u mogućnosti da priuštimo sami. Terapije jesu vrlo skupe, da napomenem, ali su vrlo učinkovite. Ognjen pre terapije je jedva sedeo, vrlo loše. Sada sedi odlično, sam se dovodi u sedeći, silazi sa kreveta, sam puzi, ustaje na kolena, tako da za godinu dana smo prešli veliki put, puno novca je potrošeno. Moram samo da vas prekinem na trenutak. Da li su se pojavili i javili fizioterapeuti koji su humani kao i ostali građani pa da pripomognu svojim radom ognjeno? Pa fizioterapeuti koji su ognjeno potrebni su mahom u inostranstvu, Beogradu, Novom Sadu, koji su završili tu školu za cerebralnu paralizu i nažalost nisu u mogućnosti, ima mnogo dece bolesno cerebralne paralize, rade u ustanovama, ali to je zastaralo više kod nas, preko 100 godina nisu išli na neke obuke, nisu nešto novo naučili, sve te metode da mi idemo u Novom Sadu su donete iz inostranstva. Doktorka je sama inače mama dečaka sa posebnim potrebama koji isto bole od cerebralne paralize i tražići, po struci je fizijatar, i tražići put i rešenje za svoje dete, ona je donela te metode u Srbiji i pomogla mnogo dece. Terapije jesu za naše uslove preskupe, ali koliko god da su skupe, mi vidimo da terapije daju rezultate i to je najbitnije, da daju rezultat, da je ognje za godinu dana tamo postigao dosta i nadamo se da će biti u mogućnosti još da ide tamo kod njih, jer 3 godine je najmanje potrebno vežbanja u vremenskom periodu od 4 sata zbog operacije koje imao, selektivno dorzalna rizotomija, gde se presecaju nervi na kičmi i ne sme da ne vežba zato što će mišići atrofirati. Tako da sve je skupo, ali delotvorno, bar u našem slučaju. Da, i to je njegov osmeh i najverovatnije to što vama daje znak da idete dalje. Da. Mi želimo Ogiju da što pre potrči sa svojim drugarima i vršnjacima i da se sretnemo u nekim boljim prilikama. Hvala puno na lepim željama. Želim da iskoristim se, zahvalim i vama i gledalcima, svima koji su do sada učestvovali na humanitarnim akcijama, na podršci sugrađana u svakom smislu, da li materijalnom, na podršci, na moralnoj podršci, na Udruženju građana Fabrika, na ovom humanitarnom koncertu, na DJ-evima, da zahvalimo, želimo da zahvalimo maskotama Požarevac,
volonterima udruženja, svima koji žele da pomognu Ognjenu i što su uz nas pre svega kao podrška, prijatelji, pa onda sve ostalo. Dođite na trg u 19 časova da pomognemo Ognjenu i da se družimo. Marko, šta biste vi još dodali na ovu priču? Nije teško biti human, naše malo drugima znači mnogo, nekima znači mnogo, nekima je to i neophodno. Dođite u nedelju na trg, mi smo tu da vas očekamo, da eto to veče učinimo zanimljivo za sve, imamo sadržaj za sve generacije, pa eto kažem, dođite da naravno prvenstveno sa namerom da pomognemo, zato vas očekujemo u što većem broju. Vidimo se u nedelju 24. marta na Gradskom trgu u 19 časova, da se družimo, igramo i pevamo i pomognemo našem Ognjenu.